Zdravo, moje ime je Zorana Radović, ja sam profesor engleskog jezika i osnivač online škole English Lane. Ovo što slušaš je English Lane podcast gde pričam o korisnim savjetima i lekcijama za učenje engleskog jezika. U ovoj epizodi pričat ću o tri stvari koje će ti pomoći ili te sprečiti da naučiš engleski jezik i to su stvari koje su ti neophodne i ako su dobre, pomoći će ti da naučiš engleski jezik, ali ako nisu, onda će te apsolutno sprečiti, obeshrabriti i u nekom trenutku ćeš pre ili kasnije zbog toga odustati od učenja. Zato je bitno da odmah povedeš računa o tome, da razmisliš unapred da li je to sve kako treba da bude, jer to je nešto što će zaista pozitivno uticati na tvoje iskustvo i na tvoje rezultate koje ćeš ostvariti kada učiš engleski jezik. Prva stvar je program. Program obuhvata sve ono što ćeš učiti u okviru jednog kursa, to su lekcije i ostale aktivnosti i sve te aktivnosti su napravljene u okviru tog programa da bi ti omogućile da ostvariš cilj koji je cilj tog programa i naravno to je da savladaš taj neki nivo, da naučiš te neke aktivnosti, da stekneš neke veštine i to je vrlo bitno jer će ti to pomoći da ostvariš te rezultate. Svaki kurs zapravo ima program, to jest ima plan neki po kome ćeš učiti. Ukoliko kurs iz nekog razloga nema program, recimo kada su u pitanju individualni časovi, tada se dešava da nemaš program, odnosno da radiš sa profesorom bez nekog isplaniranog određenog programa, onda tada ne postoji program i ne postoji dovoljno dobar tok kada se rade koje lekcije i to može da utiče na tvoje učenje engleskog jezika. Naravno, kada učiš na časovima, postoji mogućnost da ćeš možda raditi po nekom udžbeniku, a opet udžbenik ima program, odnosno ima isplanirano kojim se redom rade lekcije i kako su te lekcije poređane i onda ako pratiš takav program, opet je to dobra organizacija i dobra struktura koju ćeš imati. Kada je u pitanju program, vrlo je bitno da zapamtiš tri stvari i da povedeš računa da li su one dobro isplanirane. Prva stvar je polazna tačka. Polazna tačka je ono odakle kreće taj program i to je posebno bitno ako nisi početnik da vidiš da li taj program kreće gde tebi odgovara da kažem. Jer vrlo je bitno da program krene tamo gde si ti stala sa učenjem ili malo ranije. Program nikako ne sme krenuti kasnije, znači ne smeš upisati recimo program koji je na B1 nivou, to je neki srednji nivo, a ti si recimo na A1 nivou, na početnom nivou jer si potpuno propustila između ceo A2 nivo. Znači program mora da krene tamo gde si ti sada ili kažem nije problem ako krene malo ranije, nije problem ako si već možda na početku tog programa vidiš neke lekcije koje si već možda naučila pa ćeš malo obnoviti, to ti neće biti problem jer šta više samo će ti pomoći malo da obnoviš neke stvari i da utvrdiš to što si učila, ali problem je ako program krene kasnije, ako krene negde gde ti nisi stigla još uvek nešto što nisi još uvek učila jer ti onda nemaš dobru osnovu i onda to nije dobra polazna tačka za tebe. U tom slučaju ti ćeš biti uglavnom samo zbunjena i pre ili kasnije ćeš odustati jer jednostavno nije moguće da ispratiš program ako nisi dovoljno spremna za taj program. Druga stvar kada je u pitanju program je postupnost. Vrlo je bitno da postepeno i organizovano učiš te lekcije, da to ne bude onako bez nekog posebnog reda, već da postoji postupnost jer kada učiš jezik postoji onako određeno šta se uči kojim redom. Znači nećeš krenuti da učiš neke stvari koje su komplikovane i onda recimo nastaviti dalje sa nekim jednostavnijim, već moraš da kreneš od nekih jednostavnijih stvari. Recimo ne možeš da naučiš kako se gradi neko vreme na engleskom ako nisi naučila glagol to be, jer je glagol to be jedan od pomoćnih glagola koji se koriste da bi se napravilo neko vreme. To znači da mora da postoji ta postupnost kada je u pitanju program i da postoji red kojim redom se šta uči. I to važi naravno za gramatiku, ali važi i za reči. Verovatno si primetila da kada počinješ sa učenjem engleskog jezika, uglavnom učiš neke po znacima navoda da kažem jednostavnije reči, reči koje ćeš češće sretati u konverzaciji, a kako ideš dalje sa učenjem, pojavljuje se sve više i više novih reči i to su neke reči koje se možda ne koriste toliko često u osnovnoj komunikaciji, ali su naravno korisne ukoliko želiš malo više i ozbiljnije da se baviš učenjem engleskog jezika. I sledeća stvar koja je bitna da program bude dobar je organizovanost. Da program bude dobro organizovan u smislu da ako već postoje lekcije, postoji sve što treba da se uradi u okviru tog programa, bitno je da se to isprati prema tom programu, da prosto uspeš da naučiš sve u tom nekom predviđenom roku, da program bude organizovan tako da ne bude previše i da ne bude premalo, dakle da naučiš taman dobru količinu materijala da ti ne bude onako zbunjujuće, da ne budeš na kraju da naučila si toliko toga, a
znaš dobro da nisi baš sasvim do sve savladala ili da ti ne bude baš premalo onako materijala, da ne budeš u situaciji da ti bude dosadno i da nemaš prosto dovoljno aktivnosti da ispuniš u okviru tog programa koji pohađaš. Zato je bitno da program bude dobro organizovan i prilagođen tako da može da se isprati u tom roku u kom je inače i planirano da se završi taj program. Osim programa, tempo učenja je još jedna bitna stavka i to je eto druga stvar koja će ti ili pomoći ili te sprečiti da naučiš engleski jezik. Tempo učenja predstavlja koliko ćeš ti učiti u toku jedne sedmice, koliko ćeš učiti u toku jednog meseca, kada ćeš učiti i to je vrlo bitno odrediti i vrlo je bitno da taj tempo odgovara tebi i da ti to možeš da ispratiš. Jer ako im budeš učila nekim tempom koji nije u skladu sa tvojim obavezama i nešto što ne možeš da ispratiš, to će negativno uticati na tvoju motivaciju. Kada ne možeš da ispratiš tempo učenja, to negativno utiče na tebe, odnosno na tvoju motivaciju, jer osjećaćeš konstantno da si u nekom zaostatku. Zamisli recimo, možda si imala iskustvo ako si pohađala neki kurs koji nije online, gdje si recimo morala da propustiš jedan čas i onda kad dođe sljedeći čas osjećaš kao da nisi bila tu ne znam koliko časova i osjećaš onako veliku prepreku jer ne možeš da nastaviš, odnosno fali ti to što je bilo na prethodnom času i to je sasvim normalno i to je bitno da zapamtiš da ako ti ne možeš da ispratiš taj program kako treba, onda taj program nije za tebe, odnosno treba da nađeš program koji će biti u skladu sa tvojim obavezama i sa onim što ti možeš da ispratiš. Ako ti možeš da ispratiš svoje obaveze kada je u pitanju učenja engleskog jezika i da uradiš sve što si planirala u toku jedne nedelje, to je odlično za tebe i imat ćeš puno motivacije da nastaviš dalje jer ćeš osjećati kako ostvaruješ neke tvoje ciljeve i kako svake nedelje radiš nešto novo i bez obzira koliko je to nekada, za neke ljude će to možda biti više, za nekoga manje, opet mnogo toga zavisi od tvojih obaveza, koliko ti imaš vremena da se posvetiš učenju, koliko si do sada već učila engleski jezik, da li je ovo znači tek početak, kad ti može trebati malo više vremena ili sada samo malo više vežbaš konverzaciju ili tako dalje, znači zavisi kakav je program, ali vrlo je bitno da to odgovara tebi i da ti možeš da ispratiš način na koji se uči. Imaju u vidu da svaki program koji budeš pohađala kada je u pitanju učenja engleskog jezika, kada je dizajniran program, dizajniran je i tempo učenja, odnosno način na koji treba da se uči i koliko je okvirno vremena potrebno da se taj program završi. To znači da postoji neki idealni period koliko ti treba da se posvetiš učenju da bi uspešno ispratila program. Postoji mogućnost da radiš malo nekada sporije od toga, što znači da u toj situaciji ako ne uspeš da ispratiš baš sasvim onako kako je planirano, postoji mogućnost da malo usporiš jer onda na taj način ti samo dođeš u situaciju da malo više možda obnavljaš, ali bitno je da nikada ne izgubiš taj kontinuitet, da uvijek učiš, pa čak i ako to bude malo sporije, da bi odvojila malo više vremena za obnavljanje. I to je u redu, to ti neće napraviti neki problem, ali ono što će ti napraviti problem je ako želiš da učiš brže od onoga što je planirano, brže od tog tempa, jer kada dođeš u takvu situaciju, ti onda imaš određen broj aktivnosti koje treba da uradiš i čak i ako nisi možda sasvim spremna, čak i ako nisi možda savladala neke aktivnosti kako treba i kako bi želela, ti ideš dalje da bi ispratila možda taj neki brži tempo ili šta već i onda da ulaziš u neki mod onako za prelaženje aktivnosti, a ne za učenje. I to je ono što će da ti napravi veliki, veliki problem, jer čak i ako završiš neki program uspješno, to ne znači da si ti to sasvim naučila ako si učila na takav način da si prelazila aktivnosti. Jer takve aktivnosti nemaju nikakav onako efekat i ništa nećeš, recimo za 2, 3, 4 mjeseca, ništa od toga nećeš znati da upotrebiš. I onda u principu džabe se izgubila vrijeme i sav taj trud u stvari nije dao nikakve rezultate. Vrlo je bitno kada učiš engleski jezik, ti ne učiš da bi završila taj program, da bi završila neke lekcije, da bi položila neki test, već učiš da bi naučila da koristiš jezik u konverzaciji. A da bi to znala, moraš da upotrebiš sve što si učila do tog trenutka i da onda kad dođeš u situaciju da pričaš na engleskom, da onda sve to onako se objedini i da onda to umeš da upotrebiš. I na taj način ti dolaziš u situaciju da moraš da naučiš sve lepo sa razumevanjem da bi mogla to da izvedeš, jer ako nije tako, onda ćeš konstantno osjećati nesigurnost u konverzaciji i to je nešto sa čim se mnogi suočavaju, nažalost, jer iako imaju neko znanje,
Veliki problem im je konverzacija baš iz tog razloga zato što iako su naučili dosta toga, nisu naučili to tako objedinjeno da mogu da upotrebe u konverzaciji. Naprimjer, kada je u pitanju učenje u mojoj online školi koja se zove English Lane, svaki kurs ima određeni program i tempo učenja u okviru kog treba nešto da uradiš. To znači da i već imaš isplanirano šta treba u toku jedne nedelje da uradiš i na tebi ostaje da ti isplaniraš kada ćeš učiti i da organizuješ svoje učenje u toku jedne sedmice da ispratiš te aktivnosti da bi ostvarila uspešne rezultate. Jer to je nešto što ostvaruje zaista sjajne rezultate kada imaš program i učiš prema tempu koji je predviđen i imaš mogućnost da napreduješ postepeno, imaš mogućnost da vežbaš dovoljno i na taj način zaista upotrebiš sve što učiš. Svaki program i jesam napravila tako da sve to omogućava polaznicama da ostvare odlične rezultate jer to je nešto što one žele kada je u pitanju učenje engleskog jezika i polaznice koje uspevaju da isprate taj tempo zaista i ostvaruju najbolje rezultate jer uvijek imaju pre svega kontinuitet u učenju i uvijek redovno uče nešto novo, ali u isto vrijeme i dosta toga obnavljaju i koriste engleski jezik i to je ono što im omogućava da i ostvare te rezultate. Zato u mojoj školi nije moguće pohađati kurseve van programa, to jest nije moguće učiti ih ubrzano jer nisu uopšte dizajnirani na takav način. Ja lično smatram da rezultati koje postižeš na takav način tako što pohađaš neki ubrzani kurs ne mogu biti dovoljno dobri i dugoročni i to je nešto što smatram da nije baš dovoljno vredno tvog vremena. Jer iako naučiš neke lekcije, iako možda možeš na ubrzani način da pređeš neke silne materijale, oblasti, pravila itd., ne možeš da stekneš dovoljno iskustva kada je u pitanju upotreba engleskog jezika, nemaš dovoljno vežbe jer to je nešto što može da se postigne samo vremenom. I zato i nije moguće da to ostvariš u okviru ubrzanog kursa, već samo u okviru kursa koji ćeš pohađati tako da učiš redovno i da konstantno vežbaš i da postepeno napreduješ i na taj način možeš da ostaviš dovoljno vremena i da naučiš sve što treba i da sve to upotrebiš u konverzaciji i da sve to dovoljno provežbaš da onda sve ono što si naučio to zaista bude i naučeno i rezultati budu dugoročni. I stigli smo do treće stvari koja će ti ili pomoći ili te sprečiti da naučiš engleski jezik, a to je pomoć u učenju. Pomoć je svima potrebna kada uče engleski jezik i to je sasvim normalno i vrlo je bitno da nađeš pravi način da potražiš pomoć. Pomoć može biti osoba koju ćeš pitati, naravno profesor verovatno sa kojim sarađuješ, može biti pomoć u vidu neke online grupe koja recimo uči engleski jezik ili postoje razni forumi i grupe na društvenim mrežama gdje možeš da potražiš pomoć i neko pitanje da postaviš, s tim da u tom slučaju ne možeš baš uvijek znati ko ti odgovara na pitanje i da li je ta osoba dovoljno stručna. Mnogi stvari su već ljudi pitali pa možeš da potražiš i na internetu kada ti treba pomoć. A bit će ti potrebna jer pre ili kasnije ćeš doći u neku situaciju da te neka reč zbuni, da imaš pitanje da li može ova reč ili može ova reč, da li je ovaj red reči dobar, da li može umjesto ovoga da se kaže ovako itd. I to su situacije kada bi tebi veoma značilo da imaš pomoć, da ti neko reši te nedoumice ili da probaš sama da ih rešiš tako što ćeš potražiti odgovor negde. To su stvari koje tebe u tom trenutku zablokiraju. Znači ti pišeš rečenicu i imaš dilemu da li da upotrebiš tu reč i velika je šansa da ćeš ti da ostaviš taj zadatak pisanja i da ili potražiš odgovor i sad ili nađeš ili ne nađeš, ali postoji šansa čak i da ostaviš taj zadatak nedovršen zato što nisi bila sigurna oko te reči i zato je bitno da imaš pomoć i da ta pomoć uvijek bude kvalitetna i da možeš da se pouzdaš da imaš način na koji ćeš da rešiš takve nedoumice i onda nastaviš dalje. Također je bitno da kada nešto uradiš, ako uradiš neko vežbanje, neki zadatak, da taj zadatak bude proveren i odnosno da imaš način da proveriš ti sama možda da li je to dobro urađeno. Kada su u pitanju vežbanja, nekada recimo imaš, ako radiš recimo u nekom udžbeniku, nekada imaš na kraju udžbenika budu rešenje ili tako nešto, ali to je nešto što ti je potrebno da bi ti nastavila sa učenjem jer ako konstantno radiš vežbanje, radiš zadatke, a nemaš nikakvu povratnu informaciju o tome kako si uradila, ti uopšte nećeš znati kakav je tvoj napredak. Da li ti napreduješ, da li imaš greške, da li treba nešto da ispraviš, da li treba da se vratiš na neku lekciju.
jer to je ono što je tebi neophodno i u tom slučaju najviše pomoći će tebi biti profesor sa kojim sarađuješ, bez obzira da li je u pitanju kurs koji pohađaš, program, da li su individualni časovi ili tako dalje, ali bitna je ta povratna informacija koju dobiješ, jer bez toga nemaš način da znaš kako si ti savladala aktivnosti i da li uspešno umeš sve to da upotrebiš. Da bi sebi omogućila da uspešno učiš engleski jezik, odnosno da bi ostvarila dobre rezultate, potrebno je znači da imaš dobar program, da imaš odgovarajući tempo kada je u pitanju učenje i da imaš pomoć u učenju kada ti je potrebna. Ako si nekada bila u situaciji da si odustala od učenja engleskog jezika, razmisli da li su možda ove tri stvari baš uticale na to da odustaneš, jer ako jesu, probaj da ih rešiš, probaj da prevaziđeš to i da onda nastaviš dalje sa učenjem. Imajući u vidu da znam koliko su ove stvari važne, ovo je nešto što ja omogućavam polaznicama u mojoj školi i one imaju sve ovo što im je potrebno da bi uspešno učile. Znači imaju u svakom trenutku program i znaju šta treba da uče, imaju tempo učenja, odnosno znaju koliko treba da nauče, odnosno šta treba da bude njihov cilj u toku jedne sedmice i uvijek imaju pomoć u učenju, što znači da u svakom trenutku mogu da mi pošalju poruku, da mi pošalju email kako god im je lakše i da dobiju odgovor na pitanje, a osim toga ja i pratim njihov rad i pregledam njihove zadatke, pa opet i kroz te zadatke one dobiju povratnu informaciju o svom napretku, odnosno da li su nešto dobro savladale, da li su dobro napisale, da li su dobro izgovorile itd. Škola je u potpunosti online, uči se putem online platforme, što znači da nema fiksnih termina i ukoliko ti deluje da je ovo nešto što bi tebi odgovaralo, na ovoj stranici gde slušaš podcast bit će link ili možeš da potražiš English Lane online škola i tu ćeš pronaći sve informacije o tome kako škola funkcioniše i kako možeš da se prijaviš. Nadam se da su ti ovi savjeti bili korisni i da će ti pomoći kada planiraš učenje engleskog jezika i ukoliko želiš da nastaviš, da samo obratiš pažnju na ove stvari, jer ovo je nešto što zaista čini deo uspeha. Hvala ti što slušaš podcast, ja sam Zorana Radović i čujemo se u sljedećoj epizodi. Ćao!